Darivanje mališana koji se leče na dečijem odeljenju Ćuprijske bolnice pred novogodišnji božićne praznike odavno je za učenike medicinske škole postalo tradicija. Inicijativu Đačkog parlamenta ove škole podržali su i članovi Đačkog parlamenta tehničke škole koji su zajedničkim prilozima svih učenika obezbedili paketiće sa slatkišima i igračke za svu decu na odeljenju. Humanost i solidarnost su prve lekcije koje svi učenici trebaju da nauče. Paketići su odraz naše želje da deci koja se leče na pedijatri bar malo nadomestimo to što nisu kod kuće za novogodišnje praznike. Složili su se ovi mladi humanitarci. Ovo je naravno dobar i jako human način da se pokaže, pogotovo što neke od ove dece će provesti novu godinu u bolnici. Hteli smo da im bar to nešto malo učinimo da bi im ulepšali novogodišnje praznike. Mi smo se medicinskoj školi pridružili oni godinama, već unazad rade tu akciju i mi ćemo, nadamo se, svake naredne godine da im se pridružimo jer to je za decu najpotrebnije, da oni budu srećni. Ovo je tradicija jer svaka generacija već godinama mališanima na pedijatriji dodeljuje paketiće kako bi decu obradovali i ulepšali im praznike, izjavila je za našu televiziju doktorka Snežana Radisavljević, pedijatar nefrolog. To je već tradicionalna akcija medicinske škole, sad je, vidim, i tehnička škola se pridružila, pokazuju pažnju drugim ljudima, što kaže, zato se i školuju. I unesu malo radosti u ove bolničke dane. Inače, medicinska škola je već dugo godina poznata po svojim akcijama. Prošle godine su i jednu celu pozorišnu predstavu, odnosno novac prikupljen od ulaznica, poklonili našem odeljenju, tako da smo mi kupili pulsni oksimetar i još neke stvari koje su nam bile potrebne u tom trenutku. Oni do duše kod nas vežbaju stalno, naši pedijatri predaju njima pedijatriju. Svakog dana ih viđemo, pogotovo ove stare razrede, ali je stvarno lepo u današnje vreme kad se oseti ta saradnja i ta toplina koju oni prenose na bolesnu decu. Najznačajniji i najlepši u ovoj akciji je radost koja se može pročitati na dečijem licu, što zapravo i jeste bio njen cilj.